Takođe imali smo i popis nepokretnosti o kome pričamo već dve godine koliko traje projekat reforma poreza na imovinu. Povećali smo obuhvat poreskih obveznika, tako da je to sad stabilan prihod i on raste iz godine u godinu, imamo veću i bolju naplatu. Što se tiče naplate, evo kad spominjem, mi smo oktobra meseca izdali 2.500 opomena za dospele neplaćene poreske dugove i poreski obveznici su se javljali kod nas i podnosili su zahtev za reprogram. Mi smo na osnovu zahteva odobravali, donosili rešenja da se poreski dug plaća na više rata, 20, 30, kome, kako, u zavisnosti od duga, ali evo već imamo problem, prva rata je dospela 31. oktobra, zadnjeg dana u mesecu i ljudi već kasne, evo četvrti dan danas ne plaćaju ratu, tako da opet apelujem na te građane koji imaju odobren reprogram da moraju redovno da izmiraju rate i tekuće obaveze koje dospevaju kako ne bi došli u situaciju da ukinemo reprogram i opet vraćamo kamatu i dug onako kakav je bio pre sklapanja reprograma i oni gube pravo da opet podnesu zahtev za odlaganje duga. Redovna rata, ona četvrta, stiže za naplatu do 14. novembra. Tako je, da, 14. novembra dospeva tekuća obaveza, zadnja, po ovogodišnjem rešenju. Poreske obveznice su juna i jula meseca dobili svoje rešenje na kućne adrese. U tim rešenjima je iskazan iznos kvartala zadnjeg koji sada treba platiti. Već su sada od danas krenule gužve na šalteru, pa molim sugrađane da što preplate svoju obavezu, jer sledeće nedelje već imamo i neradni dan ponedeljak, bit će još veći gužvi. Takođe mogu da svi oni obveznici, nema ih doduše mnogo, oko 300 njih je uzela onu lozinku i šifru kojom se loguje na naš sistem, jedinstveni informacioni sistem poreskih obveznika i gde mogu da sami uvide stanje i da plate putem online-a, čak i preko aplikacije Moja LPA putem mobilnih telefona. Polako postajemo informacijono društvo i polako se uvodimo neke savremene tokove. Jeste, ali za sve treba vremena i nije lako ni nama, ni obveznicima da sve to isprate, ali svakako olakšava rad, tekući rad. Pa ne, rekao ste da su oko 300 poreskih obveznika imao... Pravna lica su sva automatski, oni imaju one elektronske sertifikate, a fizička lica, nažalost, su nešto nezainteresovane, makoliko ih mi upućivali na to, prosto smanjujući naš obim rada u tom smislu da ne zovu više telefonski, da ne dolaze, jer sve im je ovako online, ipak se to za sada ne koristi. Ali dobro, nekad je bolje da dođu na šalteru da vide stanje duga, jer nekad dođu samo da plate tekuću obavezu, ne znaju da su prethodni neki period ispustili i onda uvide da su dužni, da je taj neki period kamatiran i onda dođu do problema, pa mi obvezniku prilažemo karticu, objašnjavamo odakle potiče taj dug, odakle poreklo i tako rešavamo neke probleme. Najčešći problemi su nam takođe sa pokojnim, znači umrlim licima, fizičkim licima, koji ostavljaju dugove, a naslednici se ne javljaju. Znači nije problem kad se naslednici jave u roku 30 dana da prijave nasleđenu imovinu, ali kad se ne jave, tu imamo problem, pa najčešće i dolazi do rešenja o otpisu na ime pokojnika, a zadužujemo naslednike srazmerno rokovima zastarelosti.